Najvažnija sporedna stvar na svetu, kao nepisano pravilo, postaje deo života svakog dečaka. I ta veza nikada ne prestaje, jer gotovo da nema klinca kojem prva igračka nije bila fudbalska lopta i koji za prvi sport koji će trenirati nije izabrao ovu magičnu igru. Najtalentovaniji i najuporniji idu do vrha. Naš sugrađanin Veljko Ilić krči sebi taj put, uspešno stojeći na golu kadetske ekipe Crvene zvezde. Stvarno je čast biti sa u mojim godinama u ovako velikom klubu koji je jedan od najvećih klubova u Srbiji. Treba mnogo trude, treba mnogo odricanja da bi se došlo do ovog stadiona, na primjer. Treba naporno da se trenira, da se neke stvari stave po strani, na primjer. Ja nemam vremena za izlaske koliko moji vršnjaci, moji drugovi. Posle treninga uvek dođem kući, spremim nešto za školu i odem na spavanje, pošto nemam vremena ni za igrice, ni za izlazak napolje. Svoje prve golmanske bravure Veljko je napravio na terenima u Obrenovcu. Ovdje sam počeo treninga sa trenerom Vojislavom Čobićem i jedno vreme sam trenirao sa trenerom Peđom Kojekalovićem. Za moj odlazak u Crvenu zvezdu zaslužan je naš sugrađanin Nikola Popović, koji je u meni video neki talenat i uz pomoć njega sam otišao u zvezdu. Veljko je trenirao i košarku i imao sve predispozicije da se iskaže i u ovom sportu. Ipak, fudbal je magija. Ovaj dečak odlučio se za poziciju golmana. Pa nekako svidelo mi se nekako ta pozicija, pošto sam video da ima mnogo dobrih golmana i koji se stoje tu da spreče te igrače, da postavim gol, teo sam ja postavim jedan od njih. Ja sa Veljkom radim evo godinu i po dana neprekidno. Pa Veljko je jedno talentovano dete. Kao što znate, on se bavio sa košarkom i uporedo je trenirao kod mene i moje golmanske treninge. Jednog momenta odlučio se da nastavi da radi samo golmanske treninge i taj talent on je nadgradio samo velikim radom. Tako da je uspeo da dođe do jednog velikog kluba, a nadam se da će uspjeti da dođe do prvog tima Crvene zvezde. Svako ozbiljno bavljenje sportom podrazumeva i teške treninge. Jedan deo treninga Veljko radi sa ekipom, ali se golmanima ipak treninzi razlikuju. Podjednako su teške, ali golman mora da vežba i hvat, i mora da vežba nogu, da ojača skok i to. I naporni su na treninzi. Talenat radi ogromno odricanja. Ovo bi mogao da bude siguran put ka uspehu. Talenat je jedno, ali Veljko je, ja to kažem mojim sportistima i golmanima, da bi uspeli moraju da upale sve čipove u glavi i onda da slušaju šta trener kaže, da slušaju sebe, tako da bi oni znali da odrade vežbu kako treba. I golmanski treninzi su specifični i mnogo su naporni, tako da tu ima mnogo, mnogo vežbi i mnogo, mnogo tehnike. Da bi sve to savladao, naravno mora da se radi danima i nekad se radi i dva puta dnevno, što naravno koristimo teretanu, koristimo teren i onda dolazi do ovakvog uspeha. Ono što mu mnogo znači je podrška porodice. Veljko zna da na brata, oca i majku uvek može da računa. Ja sam tu svakodnevno uz njega, da ga vozim za Beograd, da nekad idemo i po dva puta dnevno na trening, šta god treba, tu smo, prosto odrekli smo se mnogih stvari zarad njega i prosto ispunjenju nekog njegovog sna. Najbitnije je da on ima želju i volju, a naša podrška samo ga daje mu vetar u leđa. Dok ga gleda na terenu, osjećaj je neverovatan, kaže Veljkova majka. Nekad joj bude i teško, ali uvek je na tribinama. Mi joj želimo da svog sina u budućnosti gleda sa tribina najvećih svetskih stadiona.